Znači, vrućina je, jebote, vani peče. Vani peče od vrućine, lol. Isus, ovo nije istina. Ja mislim da mu nije do života jadno. I ovo je auto još gore. Kuda živim neči tu sam, flaša tu je u nje, pa je u krinosti, steđu su kule. Svaka noć je čuna droge, ako koga, kad smo ja bez moga, mene je sebe. Bok, bok. Bok. Kaj ti? Njami, njami. Njami, njami. Ajde. Reci mi kada snimaš da se... Da se znaš pripremit. Oni ubacuju kuži sve. E, ja frajer sere govna, ono, gleda se svaki dan, ono, po 5 minuta. Gledam se zato da ne ispadne. Lik, ajde, daj ustaj. Danas vlog nije baš nešto, nisam ni puno... Bok. Kaj ima? Ima, dobro je. Malo smo se kupali. Zato danas odlazim, nažalost. Ovi su ostali na kupanju, ja se moram spremat. Moram se otuširati, zeditat ovaj video da ga izbacim. Pehaka uvatio. Hoš, hoš. Curama za Zagreb. Mata ostaje. On će ostat do sutra, sutra najčešće se vraća. Bar se nadam. I da. Da, da, da. Nadam se da gledate da su vam uzbudljivi vlogovi koji idu svaki dan, daily upload, hasla se. Idemo na 50k, samo jako. Ide 50k, brat moj. Ja ni ne znam, ni di sam, ni šta sam. Objasnili mi jesu. Idem putem i gledaj kaj nađem. Stigo ja. Moj safe house. Znači, prokuho sam totalno. Vani plus 40. Help me. Tražim novi život. Šalim se. Prelje. Leve trenjače tamo. Ču moći su mjerit uopće? Ču, joj, gled kak su mjera. Isus. Kaj, ovo uopće nisam znao. Gle koliko sam zapravo obližio. Isus. Gle ti taj setup. A dobro, mislim, ovo i ovo, to ne znam šta je to. Nemam pojma, to neki drugi ljudi bili u sobi. To je to ljudi za današnji video. To je to ljudi od ovog videa, od danas. Nadam se da vam se svidio. Like, subscribe, share. Budite part of the Rega Gang. I vidimo se sutra ili ide svaki dan video. Pozdrav.